Pa eto, mi, pošto pratimo kompletno dešavanje na kružnom putu, mi smo se dobro organizovali, to smo i lokalno vlasti predočili, zvanično dopis dali svima, i ono što se kaže, i izvor informacije imamo iz svakog sela i pratimo šta radi inspekcija i gdje se kreću vozila komunalca, to je kamion i ult koji vrši ukopavanje eutaniziranih životinja. Od jutros imamo informacije da su Velikom Jovanovcu uzeli termaču, a prasić je ostavili na dalji tov i da su domaćinu dali upustvo čime da ih hrani. Ako se nešto dešava sa prasićima, ako se pojavi bolest, da podhitno domaćin zove veterinarsku inspekciju da izlazi na lice mesta. A sad imamo informaciju da se ispred ovlašćene klanice sakupili ljudi iz Velikog sela i Jovanovca i da je tu prisutna policija. Da su tu bili, bili su pre nekih 15-20 minuta i su ljudi iz Velikog sela, iz Velikog Jovanovca bili ispred klanice. Sad, da su oni ušli tamo da mere svinje ili ne, ne znamo. Evo, upravo su sad ljudi zvali vama na fiksni koji su otišli u drugo popodne na posao u Tigar, su rekli da ima puno ljudi i policija ispred Minomesara. To je zvanično, više nego zvanično i provjerena informacija. Gdje su sad ti ljudi, mi ne znamo. Šta je njihov cilj bio, zbog čega su dole? Koliko znamo mi, ne koliko znamo, nego ljudi su nezadovoljni zato što im se oduzimaju zdrave svinje. Nije u pitanju novac koji se isplaćuje, nego u pitanju to što su to svinje koje su sve hranjene domaćom hranom, domaćinski što se kaže, bez koncentrata. Sad im se te svinje oduzimaju, idu na klanje, a ljudi ostaju maltene bez mesa koje su planirali da imaju za mjesec, dva, tri, četiri, nije bitno. Evo, mi sad trenutno ovdje pravimo kobasice pod pritisak i dimimo meso za to što smo zaklali. Nismo hteli da predamo i u stvari kod nas u Krupcu još veterinari i inspektori nisu prošli i mi koljemo najveću i pakujemo. Šta da radimo? Šta je u staničenju bilo? U staničenju, znači, na zvaničnu informaciju, sinoć su me zvali ljudi, pošto smo mi blokirali u ponedeljak i nismo dozvolili da se eutanizirane krmače ukopaju kod nas. Čisto za javnost da zna da su bile 8, pošto smo slikali i znamo, bili smo na teren. Oni su produžili pravo, naše vozilo je pratilo kamion sve do gradske deponije. Tek kad je otišao prema gradske deponije kamion, mi smo se ovamo razišli sa mirnog skupa. Šta su oni kasnije uradili, nismo znali. Tek na sutra dan su izašli video zapisi na Facebook i ljudi su me kontaktirali iz staničenja i pitali to li su vaše svinje. Mi smo rekli o čemu se sve radi. Ispričali smo kako smo ih mi zaustavili. Dalje šta je bilo prema gradskoj deponiji ne znamo. Samo znamo da su otišli prema gradskoj deponiji. Pouzdano znam da je ta parcela privatno vlasništvo, pošto su ljudi sinoć, mislim da su imali zbor i veliki broj njih je bio za da odu da otkopaju to utovarnom rukom na tovare dovezu Pirot. Međutim, hvala Bogu, zdrav razum je prevladao i oni su ostavili to. Danas su, koliko ja znam, opisali u opštinu na razgovor da se bune. Mi smo dobili slike iz staničenja da je gore iznad Budimdela bilo iskopano da se svinje tamo ukopavaju. Da, mi smo to sve vidjeli u našoj grupi selo Krupac, pošto su ljudi to pokačili staničenje, pa je neko prebacio kod nas. Tako da smo upoznati sa svime. Mi pratimo sva dešavanja sad na terenu, šta se radi. Ono što sam ja nezvanično saznao, ne mora bude tačno, da će zaustaviti eutanaziju do daljeg dok se ne pronađe mesto gde će se ukopavati svinje. To sam ja znao još u ponedeljak, jer ja sam bio na krizni štab u okrug u ponedeljak na sastanak i znam da je
nije zvanična odluka, ali je rečeno da se eutanazija zaustavlja dok se ne nađe lokacija za ukopavanje. Da li znate danas je... To znam, to je pouzdana informacija. Bio sam... Izvolite. Danas je u gradskoj upravi održan sastanak. Da li znate šta su zaključili? Ne možemo dobijemo nikoga. Za sastanak ne znam. Samo znam da me je kmet, to je Saša Zlatković, mene pozvao malo pre. Očekujem da već stigne kod mene. Rekao da je dobio zvaničan dopis iz opštine da će da se vrši eutanazija i ukopavanje eutaniziranih svinja kod nas u selu Krupac. Taj dokument smo mi dobili jutros, a mi ćemo to večeras na zboru da javno pročitamo i prodiskutujemo, tako da građanstvo bude upoznato šta se sve dešava.